za stočarstvo. Ovaj čovjek, Dragiša Tanasković iz sela Zagorica, je uspio u svom projektu i namerama, i to uz neverovatnu upornost. Čovjek koji je već u penziji, u trećem dobu, starac, praktično 16 godina je pokušavao, borio se da napravi novu štalu. Dragiša se pogrbio, radio dan i noć, ali je svoj naum konačno završio bez ikakvih subvencija, bez pomoći države ili banaka, što je ni nešto pozitivno, ali praktično stanje. Napravio je najveću štalu u selu Zagorica. Ako tražite pravog poljoprivrednika sa svim onim pozitivnim osobinama koje ta reč znači, onda je to opština Topola. Pre skoro 10 godina, kada smo ga mi upoznali, ovaj čovjek je rešio nešto što se danas ne osuđuju ni mladi poljoprivrednici, ali vođen nekim inatom, idejom i pre svega ljubavlju prema svoje tri unuka, sjajnim tada deci, sada već momcima, dečacima. Tanasković je u Zagorici napravio, dakle, najveću štalu, objekat za držanje stoke, pa možda i ovako šire od ovog kraja. Roditelji Mateje, Mihajla, Mladena, Pantića su ljudi koji imaju svoj posao i koji, nažalost, nisu u poljoprivredi, ali Dragiša je od uvek sanjao da će nekom ostaviti sve ono što je stvarao ceo životni vek. Iako već decu to manje zanima, a ima žensku decu, onda unucima, tako, pošto otac i majka imaju svoje poslove, plate, ovi dečaci zajedno sa babom i dedom rade 50 hektara zemlje, brinu o novoj farmi od 40 goveda i generalno raspored je takav da svako ima svoje zaduženje. Roditelji su ih sigurno dobro vaspitali kao ljude, ali deda i baba su ih naučili svemu što znaju o poljoprivredi, a i deca su talentovana, tako da svako ima svoje zaduženje. To su vredni dečaci od najmanjeg do najstarijeg, verovali ili ne, ali ovi, da tako kažemo, žargonski klinci rade zemlju, voze traktore, održavaju poljoprivredne mašine, brinu o kravama, muzu, hrane i tako dalje. I mada sad oni u gradu koji gledaju našu emisiju možda misle, pa to je selo, logično da momci to znaju, nažalost to nije uvek slučaj. Ovakva deca su postala preizuzetak nego pravilo. Ali da se vratimo glavnoj stvari, a to je proizvodnja mleka i govedarstvo. Tanasković je celog života držao stoku po nekim malim štalama. Kada je rešio da napravi možda i posljednju štalu u životu, rešio da to bude veliko, da bude prostrano, da lepo. Tradicionalno odlučio se za navez, što uopšte nije loš način da se proizvodi mleko, pogotovo ako se kombinuje sa ispustom, ali tu je u startu otpo za IPARD ili neke slične subvencije. Štala je urađena pedantno, dakle pogledajte koliko su visoko ostavljene pločice za muzilice ili za kompresor, su tu utikači za pranje, dakle, ili mužu na svakih par metara, izđubravanje je poluautomatsko, to su lopatice koje izbacuju slamu i balegu na kraj štale, odakle zgodno može da se razbaca na oko 50 hektara zemlje koliko deda, baba i unuci obrađuju. Pa imamo 40 koje u nadi, koje krava, koje teladi, imamo podmladak tu 7-8 junica. Imamo dosta razvijeno, dosta usavršeno to, ali nažalost ne znam dokle ćemo da izdržimo. Pa to je mnogo teško baviti se stočarstvom ovde kod nas, jer mi smo mali, tako reći, i nismo mi tu stočarski kraj kao Vojvodina. Ali ja pokušavam sa nekih 50 hektara da ovo do sada održavam, dokle ću ne znam. Ako ovako nastavim, morat ću da rasprodam ovo sve, jer više se ne isplati. Sad je se poravnalo mlijeko i kilo koncentrata, litar mlijeka, do skoro je bilo jeftinije mlijeko nego koncentrat. Krava treba da pojede 6 kila koncentrata da bi dala 10-12 litara mlijeka. A gdje je seno, svaka bala je, ova rol bala je 5000, a gdje su radovi, gdje je drugo, gdje je struja. Struja mi pojede džigericu, 50 dana nemamo struju, 150-160 napon, eto. Točimo vodu cisternom, pojimo stoku, tako. Izgorela mašina za pranje veša, izgorela pumpa za vodu. Svaki dan mi treba električar, vodoinstalater da to namesta, više ne može, ljudi ne može ni namestaju, ne znaju šta da rade. Eto, struja je najveći problem. Kao i put nam je neuređen. Pre 16 godina su dolazili neki iz Beograda, iz ministarstva, obećali kao asfaltirat ćemo sad, kako onda, tako i danas, nikad niko ništa. Međutim, mada je ovo primjer žilovosti naših poljoprivrednika, pogotovo starih generacija, istovremeno primjer ove najveće farme u selu je i primjer onoga što našem selu nedostaje i što je hronično loše, a to je infrastruktura. Muke tantalove, što bi se reklo, mi smo došli baš u vreme večernje muže. S jedne strane pokvario se transformator na banderi, 2 mjeseca elektrodistribucija ne može da popravi transformator. Dakle, prvo muža mora da se odvija sporo, muzlice ne mogu da rade normalno, iskaču osigurači i tako dalje. Sva voda za farmu ne može da se pumpa iz bunara, mora da se
doveze cisternom za vodu. Hajde što se voda dovozi cisternom, nego mleko mora da se isporučuje u burićima mlekari, jer cisterna za mleko neće da dođe jer je put nasut, a nije asfaltiran. Delom su u pravu, njihov je kamion, a delom je pomalo bezobrazluk, jer put nije baš toliko neprohodan. Ali u svakom slučaju, danas kada se priča o nestašici mleka, o manjku mleka u Srbiji, Tanasković, dakle, prvo mora da muze zajedno sa suprugom i unucima, i to obazrivo s jednom muzlicom, da sve drugo po kući pogasi od uređaja, zatim da ohladi mleko u laktofrizu, zatim da prespe mleko u burad koje su na traktoru i da po nalogu mlekare otera traktor u centar sela da preda mleko tamo da se prepumpa u kamion. Dakle, na ovu krizu njega teraju da im nosi mleko na noge i na sreću, zahvaljujući pre svega pomoći ovih vrednih dečaka, on to na kraju u tim godinama, 66 godina, i uradi. Ovaj čovjek se od posla i toga što celog života nosi teški teret već pogrbio, savio, već osjeća kako ga izdaje snaga. Nije to kao u mladosti, ali šta je borac i šta je pravi seljak? Do poslednjeg momenta, do smrti, on se bori i radi za sebe i za svoj najveći san, a to je da makar neko od unuka, pošto nije imao muške dece, nasledi ovo što su on i supruga stvarali celog života. Muke Tantalove, ili da kažemo bolje u srpskom, a ne grčkom duhu, muke Dragišine. Da bi napravio ovu štalu, ostalom 16 godina je pravio, svaki objekat koji vidite, uključujući i farmu, je morao da bude legalizovan. Za sela po centralnoj Srbiji, gde onako nema ljudi, gde ne je cena kvadrata ispod realne cene gradnje, čemu to sa legalizacijom uopšte i služi? A i plus, ako onako nema infrastrukture, čemu onda plaćanje legalizacije za farmu? Mleko točimo u kofe, imamo svoj laktofriz, muzemo tu 200 litara dnevno mleka, točimo ga u buradu, kofe, teramo ga 3 km, pogorim 3-4 litra nafte, ponovo ga istačem kofama tamo, koja je tu higijena, ja ga tu hladim na 4 stepena, a dokle ga oteram 3 km. Je najbolja moguća sprem uslova, pravda vam kažem, vi se baš trudite da ga uradite kako valja, tako reći. Da. Znači nije to do vas, ali to samo da objasnim, znači vi morate da ga točite ovako jer neće dođe kamion jer nema puta, ali tako? Nema puta, kamion nema puta i neće da dođe, nema asfaltni put i neće da dođe. Pa znate šta, taj objekat sam počeo da radim prije 16 godina, onda mi inspekcija zabranjivala dok nisam legalizovao sve ovo, sve to što ima, sem kućice, kučeće i WC-a, nije legalizovano, sve je drugo legalizovano i dat 3000 evra u tom momentu da se legalizuje da bi taj objekat završio. Jer inspekcija mi je svaki dan bila na vratima i na glavi. Ovde u Zagorici? Ovde, gde je Bog rekao, lako noć i doviđenja. Nema puta, pa dobro, a to su mogli da nađu, jel te? Pa... To kad treba, to mogu da nađu, kad treba inspekcija nađe objekat? Da, to nađu, to našli su me, nisu mi dali. To je odlagano, se 5 godina odlagalo se da se dovrši to, dok nisam sve legalizovao, nisam mogao da uspem da dovršim taj objekat uz mnogo muke. Ja nikakvi kredit neki veliki nemam, ja podignem na 2 godine, 3 godine, 500.000, milion dinara i to vraćam svakog meseca, na primjer 25-30.000 mi se skida svakog meseca i struje, znači 50.000 mesečno struja i kredit. Pa momci su solidni, rade s mašinama, ono pomognu šta treba, kad treba, idu u školu, tako da... Znači odlična deca. Odlična deca, ovaj mali... Fina deca. Da, fina deca, ovaj najstariji, on je mašinista, što se tiče mašina, poljoprivrednik. On tera mašine najviše. Ovaj srednji, on popravlja mašine. Uglavnom, otišao je da uči da malo popravlja te mašine. Letina za vreme odmora, on popravlja trimere, kosilice, levo, desno. Ovaj se bavi pčelarstvom i pomaže dedi, tako kući mali. Tako da nas dvojica najviše ratujemo. Sramote da se ovakvom domaćinu ne izađe u susret, i ne samo njemu, nego generalno malom broju ljudi, kao što je on koji je ostao u Srbiji, jer ono što se računa, to je proizvodnja. Ako neko i živi u selu, a radi u gradu i u selu ne proizvodi ništa, to nije pravi seljak. Šta će njemu infrastruktura, struja, voda, put? Ako postoji mogućnost, lepo je, naravno, što da ne, treba da se njemu da sve moguće, ali kada neko ima farmu koja živi, koja radi, kada pravi neku vrednost, kada ima dece u ostalom koje će to da naslede, to je sasvim druga priča. Takvim ljudima, domaćinima, treba pomoći. U ostalom, ono što je važno, što Tanasković očekuje, to je da će neko od unuka ostati da se bavi stočarstvom. Sva tri dečaka su vredna, pametna, odlični đaci i prava deca kakve bi trebalo da budu na selu. Kad dođemo posle škole, mi tu dedi pomognemo šta može, znači zakačimo za traktor neku mašinu, ovamo, onamo, u štali polažemo. Većinom sve ja radim sa mašinama, dok deda ne može, on je u štali već i staro i... Pa ja popravljam tu priključne mašine, popravljam testeru kad nešto treba si seći. Pa znam.
Kako znaš gde si to naučio? Pa kod rođaka u Topoli. Aha, koliko imaš godina? 15. Pa mi sad planiramo to da nastavimo sad koliko to može, vidjet ćemo. Jeste teško, ali probat ćemo da nastavimo kao što je deda to radio i mi isto da dalje kao što bude. Vi, baba i deda, to je glavna stvar. Mama pa, i tata, oni imaju svoje druge poslove, jel te? Da. Ali tu su i oni kada treba da se pomogne, oni su uvek tu, naravno. Iskočali većinu posla vi i deda radite, dakle, pa, i baba. Da. Kada je Tito, a možda je bio Josip Broz, pitao Aliju Sirotanovića, udarnika Rudara, koji je u ex-Jugoslaviji krasio novčanicu 20 dinara, šta može da uradi za njega, Sirotanović je rekao dajte mi veću lopatu. To isto kaže i Tanasković, dajte mi struju i put da proizvodim više mleka. A u ostalom, kada smo kod njega i toga, pravo pitanje je zašto je ex-Jugoslavija na novčanici imala radnika na 20 dinara, u prenesenom smislu i seljaka, recimo u Kraljevini Jugoslaviji svi su bili seljaci na novčanicama, a zašto u Srbi nemamo nekog seljaka na novčanici, valjda su i ovakvi seljaci ljudi zadužili ovu zemlju. Poštovani gledaoci, evo dakle, videli ste sjajan čovjek, nadamo se će svi ti problemi biti rešeni što se tiče struje u budućem emisiji.